Ja nisam znao koliko je to opasno. Znači, čuvaš sebi, čuvaš onog pored sebe. Ostalo, sve je nebitno. Sad je živ, posle 5 minuta nije među živima. Svi imaju posljedice. Danas sam preživio, valjda ću i sutra. Sušto zlo. Čak sećam i trenutka kada je sve puklo u meni. Posljedice tog nasilja su mnogo teže nego sam rat. Sloveniju i Hrvatsku sam prošao u prvom licu jedine, što kažu, kao učesnik, a Kosovo i ovdje zonu bezbednosti bio sam sve. Ja sam učesnik rata 1991. i 1992. Republiku Srpsku i 1999. na Kosovu. Mene je rat zategao na oslobođenju vojnog roka. Moja priča je malo specifičnija, odnosno drugačija od ovih priča. Ja sam radio posao, sad to su ovi forozetičari što kažu. U ratu sam bio dobrovoljac s ubeđenjem da branimo onaj narod. I rat je, da kažem, znači samo počeo. Znači nisam išao nikuda, došao je na moj kućni prag. Ja sam bio dobrovoljac, želeo sam da idem da spašavam ljude. Kao medicinski tehničar sam pratio posebne jedinice policije. A tad nisam imao pravo izbora, bio sam u vojsku. Tako da, hoćeš da ideš tamo, nećeš, onda ideš u Ćuzu i to ti je... Ja verujem da negde oko 70% su bili ljudi koji su mobilisani, koji su bežali i vatani na sve načine i sve ostalo. I kako je to sve bilo servirano medijski i politički, mnogi ljudi nisu imali izbora da ne odu. Tada je bila tamo takva politika, svi Hrvati su ustaši. Mora da tu ima predigra, tu ti sveti na, ovi su najloši na svetu, pa onda oni nas biju, oni nas ubijaju, pa oni ovo, pa oni onda i onda ti odeš tamo spreman za sve, samo da kreneš. Svi Srbi, svi muslimani su trebali da napuste posao. Nekako ja tu tenziju nisam drugačije mogu da razrešim nego da se prijavim dobrovoljno. Da nemaš nikakvu motivaciju da pođeš ono što se kaže mrtav hladan, on tamo je dobiješ za 3 minuta. U prvih nedelju dana smo imali poginju jednog našeg druga. Tek onda smo shvatili gde smo, šta smo. Nije to ono, kao sam sigao, ta, pa kao on padne, znači, ajmo dalje sigurno, znači, stvarno se ginulo tada. Zato što tamo se desi zlo na zlo i posle se to toliko isprepleta da samo, što se kaže, tvoje vaspitanje i tvoja savest ne čuva to. Ljudi koji su sa vama, ako naprave pogrešan korak, lete u vazduh, zavijate, nosite na nosilima do ambulante po nekoliko kilometara, oni pate usput. Ovamo gori kuća, ovamo je mrtva stoka, tamo neki tank razlupan, ono ovo, i onda to sve pada. Dovoljno je 1 ili 2 dana da neko provede u zoni ratnih dešavanja i da ne bude istiznut. A strah dolazi tek posle. Naletite na svoje drugove koje ste ostavili, koji su živjeli jedan potpuno normalan život, išli, pisali su neke fakultete, znači četvrtkom žurka, petkom žurka. Umeđu vremenu, kad sam došao kući, tad sam saznao da mi je pokojni otac umro, to nisam ne znao i to je ostavilo neki, postao još veći problem nego problema sa kojeg sam došao sa ratišta. Tako da sam se malo čudno i ponašao, imao probleme malo i sa alkoholom. Ja mi čovjek rekao da je to normalno. Normalan čovjek ako moraš imati neke posljedice, ako nešto proživiš. To su neke vremena koje su meni jako promenila život
jedno iskustvo posle koga ja nisam više bio onaj momak od 20 godina. Prvo se teško izlazi, baš ono fizički, a posle toga kad se vratiš nazad, da se još teže izlazi psihički. Se na utakmice, ide se na žurke, a ti si došao iz pakla i biga. Osjećam da se ne uklapam tu, da mi je bilo lakše, znači, na ratištu. Strah neki put od ničega, jednostavno dođe samo od sebe, ne znam, ne mogu to objasniti. Ja sam mislio da je problem u drugima, da drugi mene ne mogu da razumiju u stvari problem je u meni. Jako dugo se sanja to što se vidio. I kad dođe neki trenutak da čovjek shvati da nešto nije u redu, on kao, to ne smijem nikom da kažem, da popije lek za smirenje i tu se kao završava, to je za danas gotovo. Znaš da se nešto dešava, organizam vapi za pomoć i ne znaš šta da radiš, a niko ti ne pomaže. Malo sam se povukao u sebe. Počeo sam drugačije počeo da gledam na sve to ko sebe. Lupanje srca, znojenje, dlanova, trnjenje, gubici svesti, naglo buđenje noću. Ja sam imao običaj da vozom ili biciklom odem na pecanje i da ceo dan budem. Noćima nisam spavao, noćima vozio kolima. Spavao sam samo ujutru od 7, pola 8, negde do 10. Toliko kratke živce sam imao da je često dolazilo do svađa zbog nekih sitnica koje sad i ne primećujem. Smeta mi porodica, smeta mi društvo, smeta mi okolina. Smetali su mi čak i moja deca. U podatku ratišta, znači imao sam te situacije da ne mogu da kontrolišem nasilje u sebi. Jednu rakiju, 2, 3, onda posle 3. 4. ja i ne brojim više. Napijem se, prespavam, odem negde, sutra opet. Osjećam da nešto nije u redu sa mnom, odem kod doktora, on mi jednostavno napio ove tablete i to je to. Imao sam škorpion u ladnici. Sjećam se jedne večeri, znači, ne znam, znači strah, znači budim se, znam da sam budan. I uzimam taj škorpion i uperevam prema vratima. Znači žena tu spava i tek, znači nisam otvarao oči. I tek kad sam otvorio oči, ne znam, svjestan sam bio, možda da je bio neko tamo, da je bilo žena, možda bi pucao. Ja sam tog momenta počeo da ozdravljam, da se lečim, kad sam prestao da ćutim i da krijem. A koliko ljudi što kriju, što ne smiju da isteraju sebe to. Sindrom je jako težak i doživotan je, samo mislim da ako se čovjek privikne da živi s njim. Ko nema sreće, to je bukvalno sreća da ne naiđeš na pravog lekara ili to sve ostalo, ti svi ljudi verovatno ostaju izgubljeni. A jako puno je ljudi koji nikad nisu naišli na nekog da im pomogne. Znači osetim te posljedice, mada su mnogo slabije. Kako onima što sede kući ne znaju šta da rade, razumiješ, ja znam šta treba sa sobom. Dan danas boli to što sam učestvovao u nečemu i što sam možda nekog tamo i povredio. Do povratka kod kuće nisam imao nikakav kontakt sa porodicom. Ja sam se jednom ili 2 puta čuo sa porodicom za nekih 3 meseca i nešto. Misliš, možda bi mogu da poginem, kažeš, ne smem da poginem zbog njih, da njima ne bude teško. Ja što ću poginem, ne znam, će njima da bude teško, šta ću mi da radi ako ja poginem? Mislim da su porodice dobar deo traume koje smo mi preživjeli i oni na neki drugi način. Porodica teško prihvata. Teško prihvata, ja znam da jako mnogo razvoda ima. Po povratku sam se i razveo
jedno dete je bilo kod mene, jedno kod bivše supruge, što tek kasnije sam vidio kolike su to posledice za decu. On se vrati iz rata, vidi da tu niko ne razume, niti rodbina, niti porodica, niti komši, još na novi, beži, on došao iz rata, beži od njega. U Srbiji termin, taj ratni veteran još uvijek ima negativan. Uglavnom negativan predstavlja. Niti ko hoće da priča, niti hoće da me sasluša. Odem kod lekara, on mi nabije neke lekove, udri lekove za spavanje. Država se odriče toga, kao kad je trebalo, išlo se sve, čim ste se vratili, čim se je to završilo, to više niko ne pominje. Negiraju, jednostavno, prelaze preko toga kao da nema. Ovo stvarno nije bilo ratova, nema veterana, nema ništa. To stoji tamo negde na papiru, ako ti to ne tražiš, njih još bolje, znači manje imaju posla s tobom. Imali jedan seminar u Bugarskoj gde sam ja prvi put upoznao ljude sa suprotne strane. To je jedan od njih i tamo gde sam ja ratovo i on. Jako loše sam se osjećao u onom momentu, ali posle jednog dana zajedničkog druženja, ovako u stvari, mi smo naveče zajedno šetali, zajedno bili, pričali o problemima. I nazvao sam tog jednog prijatelja, prvo komšiju, i on se toliko iznenadio i drago mu je bilo što me čuje. Znači ja jednostavno, a i meni je još bilo draže što sam osjetio tu njegovu, znači takvu reakciju. To je bio neki susret veterana sa svih strana sa bivšeg SFRJ-a. Izuzetno lepa stvar, lep događaj za pamćenje. I kaže, ja bih te ubio da sam te vidio tada. Preko najavu, bio bih ja tebe. I onda smo se nasmijali obojica i onda smo ćutali jedno vreme i onda je rekao, ali drago mi je što smo živi. Sa bilo koje strane, svi koji su učestvovali, svi su bili na neki način zavedeni politikom ili nečim, ili su bili primorani i da imaju iste probleme koji i mi. I oni isto smatraju koji mi što smatramo, da nismo priznati, da nam je tretman loš. Loše mi je da živim sa uverenjem da su svi koji su ratovali sa njihove strane loše. Nadamo se da ćemo mi, što se kaže, delimično razbiti tu famu oko veterana. Šta je rat? Da je rat nasilje, da u ratu nema pobednika, samo gubitnik. Posledice tog nasilja mnogo veće nego sam rat. Da bolje razumete i upoznate probleme ljudi u vašem okruženju koji su učestvovali u ratu, da i njima nije lako, ne samo na našim prostorima, nego bilo gde u ovom svetu gde se dešavaju ratne zbivanja. Danas sa ove tačke i sve to što sam proživio i što znam, imam 2 sina, znači i uvijek moj savjet i kome god mogu, ne nikada, ni po koju cijenu.